Ohoho, gde si, dečko? Ćao. Zdravo, Zele, zdravo. Gde si, Bane? Evo, drago mi je da te ponovo vidim posle dužeg vremena. I nekako, znam povod tvog dolaska ovde u Beograd. Da li je to možda Dragana Mirković koncert? Jedan, drugi, na koji ideš? Između ostalog, idem na oba koncerta. Na oba koncerta? Kao što smo rekli, da. Pa nema, ti tvoju gagicu ne možeš, znači da ne podržiš i ovaj put. Pa kako drugačije. Bravo. Reci mi, molim te, evo, ajde prvo, kad smo već krenuli sa Draganom, znači ajde prvo da se samo nadovežemo na to, dve arene, Beograd, stvarno, Dragana će razvaliti. Dakle, Dragana je stvarno neko ko zaslužuje maksimalno poštovanje i za sve što je uradila, i jer je jedna pre svega divna osoba, a da ne govorimo o tome koliko je uopšte kao pevačica se pokazala i dokazala. Tako je, ja očekujem spektakl u pravom smislu te reči, znači 40 godina njene karijere, puno hitova, puno dobrih scenskih nastupa koje je pripremila, siguran sam, kostima, i onako mislim da ćemo svi uživati, pogotovo što je čitava turneja, pa i te dva koncerta su humanitarnog karaktera, yes, i da čitav novac ide u prave ruke. U prave ruke. Reci mi, molim te, da li sam ja to dobro čuo, ili možda grešim da si onaj MC Tiger koji se bude pojavio na koncertu, što biti ti prerušen? E. Igra ili... A nije sad fair da sve odeš. Nije fair da te ovo sve. Da. Dobro. Reci mi, molim te jednu stvar. Dobro, ja onda očekujem u nekom narednom periodu da Dragana i ti snimite duet. Kad bi to uradio, ne bi morao više ništa super da uradim u životu. To bi bilo da super. Da. A reci ti meni, da li inače pripremaš neke duete i šta je to novo kod tebe kada je u pitanju tvoj posao i muzika? E pa, ja sam bio malo vredniji u ovih poslednjih meseci. Poslušao sam savet mojih saradnika da uradim neke kavere, tako da sam spremio 4 nova kavera. Dobro, koje su to pesme? Ne bih da ti otkrivam još ništa. Opa, dobro. Ali sam uradio jednu pesmu, bit ćete iznenađeni. Jel da? Koja je ta pesma, da. Neka stara, Južni vetar, jeste, nešto. Jeste, stara je, ali nije Južni vetar, to je jedna dobra pesma od Bobana Zdravkovića, ovako malo, znaš. Zašto nisam ptičica, da letim visoko? E, znaš šta, blizu si, blizu si, nije ta, ali jedna slična. Dobro, ajde da ne napravim sad sve Bobanove pesme, pošto ih sve volim. Pa sad je to malo aktuelno, znaš, Jay, pa njegova jeste priča, pa... Pa vraća se malo ta muzika, čini mi se, ta starija i to, super. Šta misliš o tome što je, čini mi se, ono prvo, bila je neka priča, Boban Zdravković odbio prvo Prijovićku za arenu, da li je, priča se nešto da je tražio neki novac i to je, da, upoznat sa tim. To sam ja pročitao da je tražio negde oko 4000 evra da bi bio gost. Pa je to okej, reci mi, među vama kolegama uopšte tako, da li je to dobro? Pa ja mislim ipak da to nije u redu. Ja ipak smatram da on kao stariji kolega je trebalo ipak da izađe u susret i da prosto da onako veter u leđa mladoj pevačici kao što je Aleksandra Prijović. Jasno. Dobro, reci mi, molim te ovo, ne znam da li si ispratio film Nedelja, nedavno je u Beču, a znam da ti tamo živiš, bila premijera, to je film o Džeju, da li si išao da gledaš, kako ti se čini film? Da, bio sam na premijeri i pogledao sam film. Ja, nažalost, moram reći da se meni film ne dopada. Molim, ne sviđa ti se? Ne. Stvarno, šta ti se ne dopada mi se? Pa, mislim da je to moglo biti urađeno na drugi način. Mislim da je akcenat trebalo staviti na sasvim nešto drugo. A čekaj, šta ti je zasmetalo najviše? Kad pogledamo, to je bilo Džejevo odrastanje, prosto neke te stvari koje su prikazali u filmu su se zaista i desile. Šta je tebi zasmetalo zapravo tu? Pa, meni je u principu najviše zasmetalo zato što je nekako sve prikazano mračno, što je prikazano to podzemlje, što je sve prikazano jako, jako negativno. Dobro, Džev, život i jeste bio težak donekle, borio se on mnogo i to i bio i u domu i tukli su ga i svašta je on prošao i propatio. Jeste. Misliš da su možda više trebali da stave akcenat na muziku i na mislim ostalo? Da je falilo više muzike. Aha. Ali generalno mi kao ljudi imamo taj sindrom o pokojniku sve najbolje. Ne znam, meni se ne sviđa ta tendencija da pravimo uvek od svakoga sveca. Znaš, da li ti to se Jay kao Jay sviđao kao pevač, kao ličnost, kao... Znači, on je van serijski pevač sa van serijskim pesmama, sa odličnim tekstovima, tu nema reči. A kao osoba? Pa kao osoba smatram da ima ima ipak boljih. Mislim da on kao lično sam za sebe nije bio dobar. Mislim, da. Zbog tih nekih, da, i poroka i svega što... Tako dobro, je. Hoćeš zapravo da kažeš da su možda trebali da snime film o nekom
drugom, da možda on nije zaslužio da film se snima o njemu, jel to hoćeš da kažeš? Pa dobro, da on nije ličnost o kojoj treba toliko da se, ako sam ja dobro shvatio, pošto nekako si mi, ne mogu da te skonta. Ne, svako zaslužuje normalno prostor, on kao pevač, aha, sa svim svojim pesmama i hitovima zaslužuje prostor, ali ipak mislim da film zaslužuje drugi. Aha, dobro, ušto si opasan, čoveče. Znači, moje mišljenje samo. Ovo je baš, ovo je, dobro, neću te više cimati, vidim da ti je neprijatno, ali... Ne, nije mi neprijatno. Istražiti malo dublju temu. A šta kažu ljudi u Austriji, naši ljudi koji su gledali film, kakvi su komentari uopšte o svemu tome? Pa, podeljena su mišljenja, ali moram ti reći, većina deli moje mišljenje isto. Znači, većina smatra da nije film određen dobro. Mislim da. Jesi pustio suzu možda dok si gledao? Bilo mi je napeto svo vreme. Dobro. I bilo mi je u par trenutaka jako, jako naporno sve to gledati, sve to posmatrati. I da, izaziva jednu određenu emociju. To nije tuga, već onako, kako bih rekao, gnušanje nad svim tim što se tamo prikazalo. Aha. Misliš da je možda previše bilo i nekih krimi džimi priča i tako jeste, toga? Da, jasno. Pa dobro, slušaj, kažem, mi ne možemo da izostavimo taj neki period, prosto smo živeli u tom vremenu, svi znamo i 90-ih i krajem 80-ih šta se dešavalo i to. Reci mi, molim te, jel pevaš sad na nastupima Dževe pesme? Redovno, volim njegove pesme i nekako se pronalazim u njima, da. Jasno, kako ti se čini, kako je Husa odigrao tu ulogu? Odlično. Moram super ti reći da su boljeg tražili ne bi našli. Mm-hmm. Znači, Husa je baš onako, što se kaže, potrefio sve što je trebalo. Bravo. Dobro, ajmo da vidimo, moram da te samo nadovežem se kad smo već kod toga, pa ću onda preći na sledeće stvari. Priča se da se snima jedna nova serija, Lazar Istovski radi, u kojoj će glumiti Jelena Karleuša. Kažu, to će biti jedna od najskupljih serija kod nas. Nekako se sad konstantno to uvezuju poznati sa filmovima, sa serijama. Ako poznati ne glume u filmu ili seriji, onda se prave filmovi o njima, mislim, i serije. Tako da, šta ti misliš o svemu tome? Šta misliš o tome da se sad i Jelena Karleuša oproba kao glumica? Pa, znaš šta... Jelena Karleuša je multimedijalna ličnost u svakom smislu i posmatrajući je recimo u Zvezdama Granda dok je bila član žirija, mogu ti reći da ja od nje očekujem puno i smatram da će to biti itekako interesantno. Jelena je u svakom smislu talentovana, tako da... Mislim da će pokidati kao glumica. Mislim da će pokidati kao glumica i mislim da je ona talentovana. Da. Misliš li da je u Zvezdama Granda bila interesantnije, da su Zvezde Granda bile interesantnije dok je ona bila u žiriju nego sad Ceca? Neuporedivo je bila interesantnija. Mm-hmm. Možda su njeni komentari često bili netaktični, ali smatram da sve što je govorila kandidatima, da su čak i oni posle shvatili da je to bilo na mestu i da im je to dosta pomoglo. Da. Dobro, a reci mi, da li pratiš Zvezde Granda? Pa sada ređe pogledam čisto neki presek na portalima. Mm-hmm. Dobro, a kako ti se čini to što je Ceca otpevala pesmu za kraj, a recimo pričalo, mnogi se komentarisali baš i sa javne scene da je to ipak trebala da uradi Mina Kostić, da je to trebao da uradi, ne znam, Atko Nezirović, da je to prosto da je trebao da otpeva neko ko je bio možda u nekim trenucima bliži sa Džem. Ili možda recimo Dragana Mirković, koja je bila uz njega sve vreme dok mu je bilo teško. Mislim da je Ceca to dobro otpevala, Ceca je odlična pevačica. Ne, Ceca je super to otpevala, ona je to emotivno iznela jako i pesma je stvarno ono fantastična u njenom izvođenju. Da, Ceca je jednako emocija, međutim moje neko lično mišljenje je, onako slušajući pesmu i sam tekst i izvođenje, da je to više bilo za pevača. Aha, da je muškarac trebalo. Da je muškarac trebalo, da. To peva pesma. Kako komentarišeš to što je ipak Dragana Mirković nekako jako bila uz njega? Ona mu je mnogo pomogla tokom i njegove bolesti i svega. Čini mi se, ne znam da li znaš tu informaciju, Toni i Dragana su mu zaista bili podrška. Da, Toni i Dragana su mu bili podrška u njegove bolesti. On imao jako tešku operaciju srca. U svakom smislu su bili uz njega šta god je bilo potrebno i u tom moralnom i u financijskom smislu, kao i sve kolege što bi bili.
i pomogli mu na svaki mogući način, čak i da ostvari pravo na bečku penziju. Malo je ljudi zapravo koji to znaju. Ne znaju baš svi da je Dragana zaista, da su Dragana i Toni bili uz njega, ono, bukvalno do posljednjeg dana. Dakle, da pa dobro, humani. Dragana je dokazano veliki humanista na estradi, sad što ona ne lupa dobož oko toga, to je prosto, Dragana je takva. Yes. Ali eto, postoje neki pojedinci kao ja koji znamo, recimo, tačno, tako te neke tačno. Pojedinosti. Reci mi, pošto si malo čas se nahvalio Karleušu i rekao da će da bude sjajna glumica, kako ti se čini Severina kao glumica? Odlična. Dobro se pokazala. Odlično, dobro se pokazala, videli smo. Videli smo. Reci mi, molim te, da li si ispratio celu ovu situaciju oko starateljstva nad njenim sinom? Šta misliš o svemu tome? Evo, nekako su podeljene mišljenja ovde u Srbiji. Dok jedni brane Severinu, drugi brane Milana. Tvoje neko mišljenje o tome? Jako je tema nezahvalna, ali moram ti reći da ja imam kompletno opet drugačije mišljenje o svemu tome, da, od većine. Ja smatram da službe koje su uključene u to, psiholozi, sociolozi, da su uzeli prosto u obzir sve činjenice i da niko ne oduzima dete majci tek tako. Znaš, oni snimci, ono što smo mogli videti, dete koje spava u backstage-u, dete koje je odsutno toliko od škole, dugo prati majku na koncertima. Prosto, znaš, ja ne mislim majka je majka. Mm-hmm. Niti postoji samo podobna majka, niti postoji samo podoban otac. Postoji podoban roditelj. I ono što je najbolje za dete, to je najbitnije. Aha, da bude kod tog roditelja koji je podobniji za njega. Tako je. Moram da te pitam ovo, da li, a da je kojim slučajem, ajde ovako, Severina, pazi, ona je pevačica i ona nastupa i normalno je da će imati turneje. Da je kojim slučajem otišla na turneju, a da je sina ostavila, recimo, da ga čuva njena majka ili sestra ili ko već, ne znam, kako bi onda reagovali? Onda bi rekli, aha, ona je otišla 15 dana tamo ili koliko li na turneju, nije sa sinom. Onda bi opet osudili i opet bi našli, opet bi ona bila krivac, kao što je ostavila dete, a ona mora žena da radi, mora da zaradi pare, mora da nekako prehrani to dete. Da, mora priroda da... posla je takva, ali pazi, mi imamo velike zvezde, isto poput Brene, Vesne, Cece, Dragane, koji su bili u istoj poziciji, isto su imali svoju decu. Ne, nisu oni bili u istoj poziciji kao Severina, ovo je malo komplikovanije. Brena jeste išla recimo na turneju po Americi, ali ovde ipak reč o ženi koja se razvela. A pazi, Cece je samohrana majka bila isto, je li tako? Jeste, ali nije imala Milana Popovića da je tuži. Da, ali je... Znaš, da se prati ali, svaki kod. Ali nije vukla svoju decu na turneje. Pa dobro, nije, naravno, jasno, to stoji, ali malo je nezgodna situacija. Dobro, razumem te šta hoćeš da kažeš, ali nezgodno je porediti. Ipak su oni bili u drugačijoj situaciji nego Severina. I Vesna Zmijanac je isto bila samohrana majka i išla je na turneje. Jeste, ali da ti kažem, Severini se traži dlaka u jajetu u svakom trenutku, znaš. To je istina. I onda ona prosto, kako ti kažem, ne može ni svoj posao dobro da obavlja normalno, ali vidi, slažem se apsolutno da možda nije ni normalno da sad dete voda svuda po turneji i da svuda ide, da odsustvuje škole. Dete mora da ide u školu, to je činjenica. Vidi, u nezgodnoj je situaciji jako. Jest. Šta pričaju ljudi sa estrade? Pojedini. Šta si čuo? Šta onako kad sedite u nekom društvu, u kafanici posle nastupa ili u nekom klubu ili negde, šta se priča uopšte o tom slučaju? Pa mišljenja su podeljena. Mm-hmm. U svakom slučaju... Šta je to bilo onako što je tebi posebno zapalo za uši onog da si čuo? Pa ovo o čemu ja pričam, majka je majka i... Znači ipak su ljudi i sa estrade onako prilično ka tome da nisu baš ni na Severininoj strani toliko, ani na Milanu, znači da ipak i nju malo osuđuju. Sada. Jeste. Jasno. Da. Dobro. Reci mi, molim te ovo, šta se dešava još, koliko ostaješ ovde u Beogradu i kako tvoja karijera uopšte napreduje? Aj tako da kažem, jesi ti zadovoljan? Kako jesam. Ja se trudim da napredujem što više svake pesme u pesmu, tako da kod mene sve jasno postavljeno, već imamo smišljeni novi korak, za dalje imam jednu pesmu u pripremi, koja će se, nadam se, dopasti ljudima. Aha, tako. Da. A jel pratiš malo ove moderne trendove sada? Pratim. Kako se čini sve to? Meni se to sve dopada. Jel se dopada desingerica? Da.
stvarno. Vrlo mi se dopada, da, ta njegova energija, taj njegov scenski nastup, to kako se on prezentuje, kako prosto utiče na omladinu kojoj peva i smatram da je on... Ne samo na omladinu, on utiče i na žene jako. Ja sam nekako imao neka saznanja da mnoge žene koje su čak i zauzete, udate i ostalo bi vrlo rado u krevet sa Singericom. Šta ti kažeš na to, je li to okej okay, ili... Je li to, je li ta ludačka energija koja zapravo loži žene? Pa jeste, jeste. I kad tu prođeš, znači, sa takvom energijom, znači, osvojio si onaj većinski deo publike koji je u principu u našem poslu najbitniji. Dobro, ako se slučajno zadesiš negdje u društvu sa Desingericom, moćeš mu dozvoliti da te krsti onom njegovom patikom i kako to već on radi na nastupu. Bez problema, znači, napravili bismo neku foru dobru. Dobru foru, to. Yes. Bravo, Bane, mnogo ti hvala. Hvala ti na iskrenosti pre svega i želim ti puno sreće i reci mi samo kako možemo da čujemo tvoje pesme na YouTube-u, pretpostavljam, ali što da ljudi kucaju da nađu. Tako je, Bane Paunović Official. Zapratite me na Instagramu, na mom TikTok nalogu i naravno slušajte samo dobru muziku na YouTube-u. Bane Paunović za vas. Hoćemo da zapevamo ovaj najnoviji sada hit neki. Ovaj novi koji je u pripremi. Ajde, može. Znaš šta, neću da ti ga zapevam, ali ću ti reći kako ide deo. Ajde, može. Nisi kriva, ja sam kriv, dišem, ali nisam živ. Ovo sa njom me skroz razara. I tako dalje, i tako dalje. Biće kardio emocije. Žileti će raditi. Ima da se seku vene, znači. Da. Nastupaš po čitavom regionu. Ne znam da li si ispratio informaciju u vezi Selme Bajrami da je njoj zabranjen ulazak u Srbiju posle onoga što je uradila. Kako to komentariš? Pa ja smatram da je to sa njene strane prosto bilo neumesno i da verovatno ona u tom trenutku nije razmišljala. Jer mi kao pevači treba da budemo neutralni. Prosto ne trebamo ni jednoj naciji da dajemo prednost. I u jednom trenutku smatram da je ona samo trebala da se izvini za to što je uradila. Ona se negde na neki način opravdala time što je objavila snimak na kojem peva srpsku pesmu, bosansku pesmu, ne znam, albansku i tako dalje. Kao, to je njen odgovor bio na sve te osude na koje je naišla. Ne, to je u redu što ona poznaje repertoar svih tih država, ali to je jedna stvar. A sasvim nešto drugo je ono što je ona pokazala i šta je time htela da kaže ljudima i koju poruku je htela da pošalje ljudima. Ljudi, sa nekim temama se ne treba uopšte igrati, prosto postoje osjetljive teme. Da li ona uopšte znala šta pokazuje? Šta misliš? To morate nju da pitati. Da. To morate nju da pitate da li je ona uopšte bila svesna nekih stvari. Jasno, jasno. Da.